A koliko uopšte težinu ima javno izgovorena reč političara u Srbiji? Prema istraživanju internet portala Istinomer, skoro da je i nema, jer od 4 izgovorene tvrdnje, 3 nisu tačne. Istraživači su u proteklih godinu dana analizirali 150 političara javnih ličnosti i oko 700 izjava, a kriterijumi su bili istinitost, doslednost i ispunjavanje obećanja. Mlađan Dinkić je rekorder u davanju obećanja. Predsednik Srbije Boris Tadić često govori o stvarima koje nisu iz njegovog domena i na koje ne može direktno da utiče. Na doslednost lidera naprednjaka Tomislava Nikolića ozbiljno je uticala promena stranke i političkih stavova. Rezultati su istraživanja sajta Istinomer. Laskavu titulu najodgovornijeg poneo je prvi čovek Beograda, Dragan Đilas. Iako mu se i dalje zameraju neka neispunjena obećanja. Za njega još primetno da ima nekoliko ocena koje mi zovemo radi se na tome, znači da ta realizacija u toku, da datumi koji su zadati još nisu došli i da postoji negde šansa da to što je rečeno se i ostvari. Drugo mesto zauzima Ivica Dačić, ministar policije, dok se Milutin Mrkonjić najlošije kotira. Neodgovornost, ali ne za datu reč, bila je i tema u Skupštini Srbije. Ponovo su na tapetu bili ministri. Pojedini ministri smatraju da je parlament nešto zadnje gde treba da dođu. Neki uopšte i ne dolaze mesecima, neki i godinama nisu ušli u ovaj parlament. Iako skloni da kritikuju druge, često ni sami poslanici ne blistaju od odgovornosti, što nam pokazuju poluprazne ili prazne sale prilikom skupštinskih zasedanja. Snežana Spasojević, Televizija Pink. Gost nacionalnog dnevnika, gradonačelnik Beograda, gospodin Dragan Đilas. Dobroveče. Dobroveče. Čestitam vam, dakle, laskava titula, kako smo čuli na ovom sajtu Istinomer, prvo, da li su i anonimni posetioci sajta. Drugo, vaše reči dakle, zaista vrede. Slažem se s vama, ali imajte u vidu da je moj posao malo drugačiji od nekih drugih političara. I drugačiji u tome što da bi mi nešto, što ja nešto obećam, to iza toga stoji jako puno ljudi koji to radi. I kad ja dobijem ovakvu nagradu, to je u stvari ili priznanje, to je priznanje za sve one koji su danas deo gradske vlasti, koji rade na raznim mestima, od predsjednika Skupštine, gospodina Antića, mog zamenika, mnogih sekretara. Tako da to priznanje svima njima. Mi smo se na početku opredelili za to. Mislim da je dosta više tih velikih obećanja koja lepo zvuče, ali život nije takav. Obećate nešto, to uradite, onda sledeći put građani već više veruju i to je ono što je recept za to što mi radimo u Beogradu.